Naš zadatak i cilj jeste da povežemo teoriju i praksu. Kod nas je praksa na Fakultetu tehničkih nauka je teorija i mi smo spremni da to spojimo. Kroz jedan vid saradnja, to će biti preko ovog sporazuma, mi ćemo svakako u narednim danima dogovoriti i konkretne načine i potpisat ćemo posebne ugovore kad su u pitanju praktični radovi studenta Fakulteta tehničkih nauka, tako da nam je to ideja i da spojimo lepo i korisno. Znate da je naš Fakultet tehničkih nauka jedan od najpoznatijih u svetu po tome kako ima izuzetnu saradnju sa privredom, kako osniva velike i mala preduzeća, su iznikle iz Fakulteta tehničkih nauka, a sajam je zaista jedno mesto koje je nezaobilazno u marketingu i reklami Fakulteta tehničkih nauka u saradnji sa privredom.